Teško je. Svaki početak težak, ja sam namučio. Ti si koje 2013. krenuo, 12. Ma ja sam krenuo 2014. ozbiljno. Od prije sam ja radio. Ja sam, kad sam došao sa sela, ja sam došao sa 18 godina. Bez iz Bjelovra, negdje tako. Iz Veliko Vukove. To je između Garšnice i Kutine, jedno selo. Okay. Putna torba, 300 kuna i Zagreb. I borba. Malo pomalo. Teško je bilo, jako teško. Znači, ja nema šta nisam prošao u ovome. A znaš šta je kod nas? Kod nas samo ljudi vide ono šta iz vode viri, a ono šta je ispod dolje niko ništa ne vidi. Sad oni vide, dobar auto, dobro ovo, a ono šta je ispod bilo, to pošto sam muku, jasno imao. Nema šta nisam radio, znači svašta. Ali uvijek sam se bazirio, ja sam vodoinstalater, to sam završio i čim sam došao u Zagreb, ja sam počeo raditi u svoju struku. I onda je vremenski tako išlo i onda sam skužio neke fore, ovo ono, onda sam upao u gradsko stambeno i počeo raditi za gradsko stambeno, to je bilo 2014. godine i od tada je moj put ono krenuo prema gore. Onda sam imao jednu situaciju životnu gdje sam pao opet dolje i sad evo opet idem gore. Svaka da, bio je težak put je bio, ali uvijek, znaš, borio sam se, ja sam takav, ja ono, krenem, ja ne odustajem. Šta je najbitnije, upornost? Samo rad, upornost i ustrajnost. Jer ti kad nešto radiš 10 godina i kad si uporan, kad svako jutro se budiš sa istom idejom, ja to moram, ja to hoću, ja to, jer, znaš kako bi ja rekao, ja sam sela i ja kad sam došao tu, ja nisam imao, ja nemam izbora, znaš, nemaš tu, nisam imao, ja sam došao sam, ni roditelj, ni to, no, i onda ti moraš, nemaš tu puno opcija, da ili ne. I ja sam onda grizo i imao, ja imam te neke svoje ideje, ono, na primjer, meni, ja imam, ja napravim cilj, ja zadam sve drugi cilj, ja napravim taj cilj, idem dalje, ja ne odustajem, kužiš. Neko bi sad rekao, je meni ovo dovoljno, a ja ne, ja imam sad, evo, brat baš smije, veli, pa nisi normalno, veli, ješ, samo kuda. Ne, tako ne, to sam, treba, zato... I ja zato kažem, kad neko krene, on krene, veli, pa svaki požak težak, da je to lako, pa svi bi su krenuli i otvorili firme. Ja sam namučio, ja kad bi pričao, sad tu možemo pričati dva dana što sam prošao sve, koje su to muke bile i tu. Ali ja mislim da tak se moraš takav biti, i na ovo i na ono, i na sve moraš biti spreman, znaš. Mm-hmm. Ja sam bio spreman na sve, i na muku, i rad. I evo sad, nakon skoro 10-11 godina ima neki rezultat. Ali to je samo ustrajnost, kao i u sportu. Ti dođeš u sport, oni svi bi došli u dvoranu i za godinu dana bili borci, ovo ono. Moraš imati neki određeni period provedeni u dvorani da bi došao pri rezultat. Šta bi rekao, šta je okrutnije, taj život u biznisu, privatnom biznisu ili život u kavezu i borba? A ja bi rekao da je to jako slično. Jako slično? Jako slično. Ajde usporedi. Znači, što hoću reći, disciplina. Moraš imati disciplinu. Znači, svaki dan moraš raditi. Ne možeš ti, ja ne mogu imati firmu i probuditi se u 9 sati, u 10 sati i ići raditi. Toga nema. Znači, ja imam sad, evo, trenutno imamo 8 ljudi. Znači, ja svako jutro se budim u 6:20. Brat dolazi, isto, on dolazi 27. Ja i on pred kućom prvi. Dolaze ljudi, ja imam napravim dogovor, ova tu ekipa, ova tu, ovo tu. I mi njih raspoređujemo. I onda kad njih rasporedimo kava, i onda ideš u ured, radiš što treba, obilazak ljudi. Jer ti moraš imati kontrol nad njima. Mm. Tako i kad si u sportu, moraš ujutro probuditi, znači moraš pati što jedeš, moraš odraditi treninge. I tako moraš, i to, taj period, svaki dan to moraš imati, znači na tjednoj bazi, na mjesečnoj bazi, na godišnjoj bazi. I red godina da bi došao rezultat. Mm-hmm. Ne možeš napraviti rezultat pre 5 godina. Normalno. Da li ti...